Nemoj da ti kažem ko je ovo. Najme što oba dvije uzeti. Baš bi. Oje! Ma bora, za. Jesi ti bio na intergaciji? Ne. Šta tam? Ništa, ide sigurno. Ja bio si na jeste. Pet. Sad moramo vretu leti. Ne, nisam šlapio tako. Evo, već sam ga htio pospremiti od vreta. Spremno. Crveni. Ovo igra. Maš. Sad se samo pitati šta ovdje igrati. Prvo ćemo fejati. I sam? Viš se kako su se stekali. Troy. Gleda kako mi sugerira. Sad ću mu odigrati ono drugo, pa nek se smije. Nekada sad igram sve sporo nakon onog u draftu da ga ne zbunim. Pa da, mislim, meni jako lako zbuni. Još i ovo. Opet me pokušava zbuniti. Mislim, sudac da je ono... Još ja sam svoj. Nema sudac. Ima i nikdo, skriva se. Da, mislim, Mađar, on nije sudac. On je Mađar. To je neko rekao bio na zadnjim mjesecu se na skupu. I onda se je diskriminizirao. Kao dajte mi pravog suca. E, to je dobro. Dajte mi pravog suca i onda kao op. To je bilo na mađarskom mjesecu. Da. Ali nije bilo na mađarskom mjesecu. Koga su izbacili? Benic. Da, Benic nije svoj partija. A igraju protiv mene. Svoj partiju. E, ja kao 2-0, dobro. A za kojeg suza su to rekli? Svuk. Ubiš jednu, dođe drug. Ja, da. Gore. Da li se preču može nositi s ovim pritiskom? Rulja je pod njim. Then the crowd goes wild. Smrade. Nije. Nešto bolje. Nije bolje. Pristanite mu lagati. Dosta sugeriranja. Sad ti ne. Ja sam tijekom u Berlinu krivi hlad feć sam da se to je zdu, ali sam brzo zamijenio. A šta se desi ništa? It's okay. Koliko? Je li metamorf? Kare druci? Minto! Kavane, pene, povlači se na bojlo. Evo,
Jeste iz Bronto spremno. Bilo mi je drago da ti znaš. Nije bilo 3 da malo odigra. Mogu što da si ti to. Kada ti imaš? Um ja! Kad je tako fan ubijat na to, bez obzira. Da. Ima smisla. Opet je žal. Ajde. Kupio sam 13, sam 15. Kako ti zove? Nikom se nikde, nikom nema stela. Sam radilo. Ali nema lepe. O, barem nešto. Kako si čipsa. Ajde. Malo to mi razvijem. Mogu exercise za tvoje pravo. Dao si mu. Pa mora. Ne, ne. Još. Kako da koni ne znaš. Kako to? Ne, on ti onaj. To je drugo. Ma ne vidimo da ovdje dobro. Da, osim. Pa se da to se ti bolio. Bolio sam se, da. Sajgo da ustavim. Neće mi lipo. Sola. Ja. A kak je prvo stavio na stol i onda. Ajde, nauči. Neki nauče, znaš. Sve nemaš. Sve je povukao ti. Da, sve. Ne mogu stati. Sve da idemo van. Protiv Grga ipak nisam. Ne, ne, ne. Kuži, sad opet ima 5 karši. Kako ću gasiti? 6. Najbolje je da si dobio kaj osim kajra dobro. Šta je treba da? Pohve, ne znam, tako se smije onako. Da, sve što si bilo da u biti treba da level za level 2. Šta si rekao da šta je za level 2? Tako ga kao ono, da sam dovoljno sposoban da je za level 2. Šta nisi škola? Sad ne, ne. Da se opira. Sljedeće godine. Ola, kog Amsterdam. Lako da biš škola. Idemo Amsterdam, malo vidit ću dobro. Gangster, da je šta si masakr? Kakav bandit? Platit ćeš što je 3. To deko!
Bivši prvak da bere sljedeći. Bro. Totalno. Ništa, čestitke. Prvo da skinu si prokletstvo, svaka čast. E, Ferček, sad ti možeš. Sljedeće dvije godine. Hvala. Niko nikad, niko nikad nije bilo opet prvak. Sve jedno. Ferček. Ništa manje. Ti si ništa. Ne, ne može se to. Dobro da se zapomnije nikada prije. Jej! I tebi se dogodi. Ne, ovaj meč je bilo neophodan kad druga osoba da što radi. Da sam u oko drugi potez, prošli potez za Endo da igra bi s Fingu, a ne? Da, ali sam morao igrati sve s Fingu. Učilo ti to najbolji meč. Pa nije najgori, ja mi ti lak 45%. Pa ti se rekao super. Bolje mi je puno od Fingu. Ne, super ti kad... Ne znam, u Magicu to je inače tako, a kad probaš... Pa ona je ekipa hand, katastrofa. Koliko ti parče živi? Da, ovo je hand, daj prvi. Obnik se skupe parče. Onda je... Pa ne znam šta mi. Pa u ruci, dvojte što malo to. Skim pa prvi hand. Fonder i još... Fonder, Petlandova Fonder i... Zašto nešto vam dobro? Fonder i Fonder.